Ne, počni da jedeš. Ispod poklopca je ljuta čili paprika. Plaši me. Nadam se da će čokolada malo poboljšati ukus. Treba sipati što više čokolade. Pa, vreme da probam. U redu, ja sam muškarac, moram da budem odlučan, inače se to neće završiti. Zar ti nije ljuto? Ne, sve odlično. Džabe sam se toliko brinuo. Mamice, goru mi usta. Izgleda da sam se rano obradovao. Pohvalno, Šnemuro. Nema potrebe da tako vičeš, Zal. Zlatna ribica, blago tebi, Monika. Pogledaj izbliza. Tako izgleda još bolje. Voda, hitno mi treba voda. Dajte mi akvarijum, inače ću umreti. Šta to radiš, Zal? Ovo akvarijum moje zlatne ribice. Kako dobro. Mnogo mi je bolje. Jao, šta mi je to ustima, ne razumem. Ribica. Za malo je nisam progutao. Baš nezgodno ispalo. Ne razumem, gde je nestao? Ovdje sam, Suzy. Izvini što si me čekala. Jao, alge, slučajno su se zalepili za lice. Pravit ćemo se kao da ništa nije bilo.